Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Uskoro otvaranje. Danas je sa nama bio Lacko. Moje ime je Bogdan Đaković, ovo je Stefan Amer. S Lackom smo pričali o njegovom pečetu na muzici koji ostavlja, saradnju pre i posle, šta je radio, kako je blowupovao, Crni Cerek, Henny, tako da odrete do kraja. Istima na žandarmerije u Novom Sadu, vrati, kad smo bili kod nekog drugara beatmakera, istima na žandarmerije, nas petorica u Audiju, ono, Audi s troje vrata, onaj, da. Kad ti kažem troje vrata, znaš koji? Znam. I vrate, istima na žandarmerija, i sad ova trojica, jedan je pretresa auto, drugi pretresa naš četvoricu, treći ne znam šta proverava tamo, i četvrti došao kod nas dvojice, i ovako, mi puštamo pesme, ono što smo snimali, i vrate, prva pesma koja je izašla u pretrazi, Jurina policija. Kaže, i to se znači spominje. I kao, i sad on čuo to i sad čuo kakva je pesma i kaže, čekaj te pitam, znači, autotune taj. Taj. Kaže, ja to stavim i ja mogu da pravim, kaže mu, ti si čisto sunja, brate. Je li bila na toj listi, brate, pare od belog isto? Ili, nije snimljena, ne, pre toga. Nije stiljeta, još. Kad si ti, brate, krenuo sa snimanjem, sa ono, kad si pronašao sebe da si u fazonu, brate, hoću taj lane da uzmem, ono, neki polunarodnjački, polutrap, to jest, mislim, trap, prvenstveno na početku, brate. Pa, brate, 2010. sam snimio prvu pesmu i to sam, ono, snimio je, brate, ima neki MP3 rekorder, i ti tu snimiš i sam ostane ti file snimljen. I ja ubacio Virtual DJ, ne znam kako sam to uspeo, na jednoj iteraciji mi ode beat i ode mi je vokal. I ja sam to pustio isto vreme, samo snimio i eksportovao. I kao nešto sam ja tu glumio kriminalca i okačio i neki drugar iz Banatskog Karlovca, on me istimo, to jest istimo je mog drugara i on u centru sela i rekao mu kao, da, nemoj se blamirati, kao dođete ko mene da snimate, međutim taj drugar je odustao od toga, ja sam otišao sam da snimam to, nije mi svidalo, ja sam obrisao. Ovaj, i onda sam kupio tog drugara opremu i krenuo da se bavim produkcijom. Tu full studijsku kao gaj bio. Ma jo, bro, kupio sam miksetu ovoliku i ovaj dinamički mikrofon, nije bio... Onaj webcam. dinamički, ono što se drži u ruci, brat. I i brate, tu ne znam, ono, mama mi je dala pare za to, 30 evra, koštalo. Respekt. I brate, pozdrav za mamu. Platilo se, znači. Dobra investicija. Ništa, ja sam tu nešto repao, međutim, mene su tu kompleksi ubili što ja, naš, dečiji glas imam. Ja i dan danas, negde mi se ne svidi kako sam ja zvučao, naš. Mada ono, to je... Pa što ne staviš, to je autotune, brate. Znači, to doneseš. Doneseš. I brate, onda sam, fokusirao sam se od 2012-13. Na produkciju, da vidim kako se miksa to. Međutim, brate, poznam Dizija 2016. I... O, vi ste way back, brate, onda. Da. Layback, brate. Ovaj... ne znam što se tako. upoznali smo 2016. Međutim, ja sam bio fan Vatreni, ono... Mislim, i dan danas sam, ono, slušam samo njegovu muziku i to. I brate, on me primio u Full House i onda sam ja tu zavalio da bi ja možda mogao nešto da repujem to, znaš, i snimim sa njim, brate, pesmu Kokot i Batre. I od tad sam krenuo, to je bila 17. i od tad sam krenuo da repujem taj nešto, ali sam uvek ja bio ka tome da snimam pevanje i to uvek. Ja i ranije kad sam snimao muziku 2011-12. Puštao sam baš pre neko veče. Imao sam, drugar je imao taj neki rap deo, a ja uvijek pevam refren, znaš, to su one ljubavne pesme, ono, vrati se ljubav i to, znaš. Slomljena srce. Da, može sad to nešto prodaš, ono, Slobi Radanoviću, Dado Polomenta. Nije baš taj level, ali, ali ovo. Jel si probao da pišeš za neke narodnjake, brate? Ili da li si uopšte? Ili da li si uopšte? Da. Pa, brate, nisam, zato što, mislim, pisao bi, nije mi problem, ali, mislim, ono, nemam vremena za to. Fokusiram se na svoju muziku, kad bude došlo vreme, evo sad se seksijem, nešto pišem, brate, neke pesme za prodaju, dobro mi ide, to jest dobro nam ide, vidjet ćemo kako će to da prođe. Pa za narodnjake ili nešto više izvođe narodnjake? Na to, tu je lova, brate, realno, ono, pišeš muziku, to jest radiš muziku za druge, blejiš, kaplja ti lova, ono, Spotify, streaminzi i to,
Mada dobro, ako prodaš, imaš upfront cash. Kako si ti upoznao, brate, sa njim uopšte, iz CC-a? Sa Seksijom? Pa da. Čak ti s njega prvo upoznao, kao celu ekipu? Pa u principu smo se znali. Aha. Znaš, ja sam, on je znao ko sam ja i ja sam saznao ko je on. I brate, ništa, ja sam, ja, pošto ja nemam pardona to, buraz, ja kad... Kad mi se nešto sviđa, ja ću da uđem, nađem ko je, šta je. Aj, kad ti se ne sviđa. Nađem, to je, brate, dobro, dobro, opušte. Brate, ja nađem ko je, šta je, ono, naš, tu odmah, što nema tu, sad, jebi ga, sad da se ja pravim pametan. Da, da. Javio se ja na CC profilu. Ovo je prvi put. Istina. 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 Fuck. Eto, da promenimo temu, da. Brat podivljao. Brate, ništa, javio sam CC profilu, jer ako super muzika, podrška, i odgovaram i, ne znam, mislim da je Seksi i Burazir mi odgovorio, pošto je Seksi bio na odmoru. Aha. Pa, i onda kao... Taj odmor, a? Dobro. I onda kao kad se vrati vamo, da napišemo nešto i da snimimo, i tako je nastala tenzija. I ostalo je istorija Hani. To sam pričao već svuda. Da, da, da. A, brate, to uvezivanje za... nastupe i to se vi dogovorili kao unutar ekipe, pa ste onda predložili menadžeru ili je menadžment bio u zonu, ajde sklapamo to, ide dobro zajedno, imate dosta fitova, dosta hitova. Pa to je naša publika u principu, jer oni su, brate, naš, sad ti je prošlo leto je Seksi bio u piku, to on voli da kaže da je ove godine biba, znaš, i brate, sad ljudi iz klubova kad zovu, to su obično neki ono naši ljudi koji samo znaju da postoji izvođač i onda oni pitaju naš da zovu Seksija. Seksi ne može bez crnog ceraka, znaš. Sad su to promenili do duše, ali ranije da, bilo. Da, sad su krenuli malo solo. Sad ste, uglavnom vidite ti, Seksi, Bandra i Biba i Armani, jel da? U crnom ceraku ti je na dva podela. Idu Biba i Armani, Seksi i Bandra i ja idem ili sa njima, uh-huh, ili solo. Uh-huh. Ili s njima komplet, ili solo. Aha. Tako da... Je li imaš, brate, ono... Gde ti je jače, kao? Pa, brate... Gde ti bude zabavnije, mislim, ne kao... Nemam pojma. Pa, meni je zabavnije kad ima više ljudi na bini, zato što mi smo od početka nastupanja napravili taj neki odnos. Buraz, ono, ljudi imaju, artisti imaju neke koreografije za nastupe, neku, mi dođemo na binu, evo ovako se popnimo, evo ovako na majicu. Da, da. Dođemo i u sred pesama, ja i Bandra, jedan drugom na uvo. Kao, kad sam ga zavrnao ovde, znaš, i tako onda. Znaš, zanimljivo mi, a ovako kad sam sam, prate, ono, znaš, odradim nastup, ali, znaš, okreneš nije vibe, biće da. Da, da, nije vibe. A dobro, i Bandra dosta voli da bude onako pozadje nekako, ne voli da izlazi previše. Nešto. Da, on baš je inkognito. I ono uvek je skapuljačom, brate, to znači. Ove godine ste pokidali na Music Weeku, brate. E, hvala ti. Da, bio sam s vama zapravo na stage. Ono je bilo ludilo, ja sam bio u Hrvatskoj tada, ali on mi je pričao i onda sam gledao snimke isto, brate. Da. Mislim da je bilo možda i najjači nastup na Music Weeku. Možda kolje se sa Despićem i prošle godine, brate, ono, po energiji publike, brate, ono, baš prošle godine. On mi vraća sad namerno, kaže, kolje se sa Despićem i prošle godine, znaš. Čekaj, dobro, ste vi bili prošle godine isto na Music Weeku? Jesmo, ali prošle nema godine, nigdje ne. Zabeleženo kamerom, aha, zato što je... E da, bre, usurili su ih ono vatricama, ali to je bilo prošle godine. Osmudili, bre. Predprošle. Predprošle, da, predprošle je Fasovo, Seksi i Bandra, Džehverovićka i još neko je Fasovo isto. Zato su ove godine smanjili vatre baš. I ove godine su nam obavestili su nas kad puštaju vatre, oni su se mi sklonili malo. Ona ja, zastave bi bilo krvava. A šta ti dobiješ kao pre nastupa, on ti kaže tu i tu ide vatra, tu i tu ili ne, da i nije. Ne, u sred nastupa, znači da sam ja bio sam na bini, niko mi ne bi rekao. Na sred nastupa ja sam došao do DJ-a, popijem vodu i neko mi je prišao i rekao, samo se sklonite od kraja bine, sad će pustiti vatre. Okay. Još vi ste bili s onim zastavama, bato, zamisli ono se uhvati, baš buraz. Je bilo prošle godine tebra. Je drugar bio gore, mahao tom zastavom našom. I ove godine kad smo doneli zastave na nastup, kažemo nemamo šanse, brate, posle nekog nemamo šansu, poraz, motaš onu zastavu sat vremena, ruke mu otpale sledeće. Pa lap, sad sam video, kao dve su bile. Da. Kao, brate, baš ono ogromne, nisu ono kao flag, ono mali. Nego ono bato zastava 6 metra. Koliko dugo tebi traje tvoj solo nastup, brate, kad ideš bez crnog caraka? Sat vremena isto. Sat vremena, šta pevaš, jel pevaš ono i... Maltene sličan set ili imaš neke ono svoje promene? Kad nisam sa crnim cerakom ubacim neke
ubacim svoje pesme umjesto njihovih, da, ali da. Ono, ostaju one pesme gde sam ja na njima. Uh-huh. Mislim, logično će biti moje pesme gde sam ja na njima. Da, pevaš tuđe kao pesme. Nikad nisam to od početka kad sam krenuo da nastupam, je bilo kao, vidio sam da drugi ono, artisti, ne kažem sad da sam, se ja izdvajam, ali vidio sam da, da se pevaju tuđe pesme, meni to nije bilo, to je do mog kompleksa, jer ja neću da ja pevam tuđu pesmu, znaš, zašto sam onda pravio svoju. Da, ali dosta kao ljudi ubacuju, posebno kao ti, jer kao gotovi šta im možda narodnjački malo deo, pa bi mi bilo logično da ga negde možda izremiksuješ. Pa neki nemaju repertoar, brad. Pa da, to je do repertoara, ali ja sam imao repertoar od početka, tako da mi nije bio problem ništa. U principu kad smo krenuli, ja sam imao tih, kao ono, poznatih pesama, repertoar da se... Ne znam, ono, imao sam za 20 minuta nastupa i oni su isto imali za 20 minuta nastupa i onda kako nam je išlo dalje to karijera, onda smo napravili, snimili smo te pesme i imamo sad pun repertoar, možemo, ono, možemo sami da nastupimo svi pojedinac. Ti si, brate, maltene, kažeš ono, 16. 17. krenuo sa Zikom kao da dobiješ neki hype. Da. To je otprilike ono, recimo, Fox i taj ceo trap. Trap deo, jel bilo tad nekih spajanja? Na koja spajanja misliš? Pa mislim ono da ste snimali neke trake koje možda nisu izašle ili nemam pojma, sa tim celim crewom. Pa treba, ono da, tad bio negativity, to da. U hype-u i to, pa kao... Da. Snimili smo Foxy, to jest ja sam snimio refren za tu pesmu što treba ja i onda bacimo, zove se Niske strasti, ali to bila je 4-5 godina u projektu. I ništa, trebalo bi samo to da se ostvari, ali ja sam ranije, brate, od 14. evo sad 10 godina, ja sam krenuo s bombama 90-ih, upućen si. Da. I onda tu sam, brate, bio sam tu kao mikso pesme i to, i onda sam se posle, kad se završila cijela ta bajka, onda sam ja, znaš, samo više nisam radio muziku za njih, mikso sam ovako, ali brate, imao sam neke refrene tu i sa bombama i tako nešto. Nemam pojma, ono, jedino to imam iz tog perioda, nisam se nešto kao artist. Meni je ono... Ti si miksao pesmi, radio si one remikse za Mimi i ono... Znači, BD Rave, to mi je ono, to mi je najveći podvig, tad sam imao 16 godina kad sam pravio to, ono... 16? Na Sem Paganinija, ono, lete samo, eto, na Sem Paganinija zalepio te vokale. I brate, to su vokali iz rap pesama, ja ih nalepio, peglo ih tamo u onom... A to si ti samostalno radio, mislim, niko te nisi imao za to ili... Predložio mi je Žakila, kao da se uradi tako nešto. Međutim, oni mislio samo vokali da se ono, nasjeckaju to, ali ja sam imao drugu ideju. No, pa dobro sam... je to ispalo, kao, bilo je hype i to. Da, to mi je bilo ono, na Twitteru se vodila polemika, kako se zove to, brate... Sem Paganini, ali ne znam ko, da li to je njegova izdavačka kuća, ne znam, kao šerovali BDR kao what the fuck is disk. No way, nisam znao. Da, pa to mi je bilo prvi onaj, kao prepoznavanje prvo. Meni je do jaja, brate, ti udaraš publiku koja je ono i rejverska, i brate, trap, i ono narodnjačka, i to sve. Uglavnom je ljudima zajebano da imaju toliko ono veliku lepezu, brate, jesi ti bio u fazonu, da me radim šta me gasira, brate, da, ili si imao neki plan kao sad ću baš da ono prikupim malo od svega. Ne, baš sam gađao to od prvi album, prvi jedini album, kad sam snimio, ono, to mi je bilo u tom periodu, nisam ciljao da ima preglede, da dobijem pare, nego sam ja bio u fazonu, brate, hoću ja da snimim zato što meni bi bilo do jaja da postoji ubeleženo, negde spakovano, moja suština. I do to a ima, jeste, znaš. Brate, ono, spojio si te stvari i napravio si taj neki svoj fazon. Jer sad, kad čuješ neku pesmu, si u fazonu, aha, ovo je Lacko fazon. Zvuk, da, to je do jaja, brate. Da. Influencer, brate. Influencer, brate. Mislim, kakav ti je trip to, brate? Pa dobro. Jesi imao neki cilj, baš da ono, utičeš na muziku, jesi... Pa ne znam, uglavnom mi je bio cilj da napravim nešto što ću ja da slušam, znaš, što ću, ja moje pesme slušam, pustim u kolima, zvoni sve, znaš, i onda to mi je jedino bilo samo da mene radi ta muzika i kad odem na nastup, da, znaš, mene dan danas ne smaraju pesme. Naš drugar koji bleji sa mnom dok ja miksam tu nešto i ono, ne znam, krene pesma moja u kolima i oko, molim te ugasi ovo, zato što slušao 300 puta, meni nije, radio sam da bi ja slušao svaki zvuk, meni kad najde nešto u pesmi,
A koliki si perfekcionista, brat? Jel ga baš cinculiraš? Baš veliki perfekcionista, da. I ono, kad nešto znam da nisam uradio, ne mogu nikada upalim tu pesmu više da je slušam. A ako je već izašla. Zato što znam tačno gde sam ostavio grešku. A kako se desi to da izađe bez sa greškom? Kao? Ako se uradi na brzinu. Uradi se na brzinu ili neka nepažnja u eksportu, znaš, to ostane neki delić. I kao ne čuješ u tom momentu, nego te ga ti izađe. Da, ali to se i ne čuje uopšte. Aha, nego, samo ga ti, nego samo ja ti znam. Znaš. Da. 38. put kad pustiš, čuješ ga, vrat. Ujevo te, tu sam ga, vrat, zajebo. Koliko dugo snimaš jednu traku? Jel si jedan od onih likova koji ono uđe kao da ljudi se hvala ono one take-uju ili freestyle-uju neki vers, ili si baš ono u fazonu pišeš i rokaš dok... Ono, misliš kao da izlazi ako onaj Pop Smoke čuveni, vrati, u studiju. Ono kao, to, kao samo roka i kao hitčina, vrati. Da, ko slušava, koji one take, da nemaš čas. Usralo me par pesama, jel smije da se psuje? Usralo me par pesama, tačnije jedna pesma koja me lansirala, Luda se zove. To sam snimio za jednu noć, za 2,5 sata, 3 sam napisao, opa, za malo se izvinim čas. Brate, usralo me, napravio sam pit, imao sam već neki tekst, neki referenca imao, napisao sam dodatni tekst, izmiksao sve za jednu noć, uradio i izbacio bez spota, bez ičega na streaming, na kocka, ble, i to je to. Ali inače, ono, za pesme mi treba, znaš, ne mogu na komandu da radim muziku, ali mogu da, kad me udari inspiracija, znaš, gde god to bilo, ili da zapišeš ideju ili nešto zapamtiš, jebi ga to. Ili imaš plan ono kod Despić, brate, jedna pesma svakog meseca, mislim, ne izbacuješ jednu pesmu svakog meseca, ali ili imaš neki režim? Pa dobro, sad si krenuo. Pa nemam neki redovnije režim, ali uglavnom, kažem ti to, kad me udari, brate, nemam ništa isplanirano sad da uzmem, ali imam jedno 10-15 pesama koje, ne znam, jedna čeka da se završi druga strofa, jedna čeka mix, treća da se aranžira i to, naš, i onda sve to gledam da završim i da onda, onda bude konstantno to izbacivanje, naš. Mm-hmm. A jel gledaš da se uklopiš, sad ide onaj CC album, jel gledaš da se uklopiš sa onoj ekipom da ne izbacujete u isto vreme ili to, da, ili, da? Naravno, da. Dogovorimo se, brate, što mislim, dogovorimo se, to se zna, brate, da ono, ako se izbacuje album, pomeri se. Jedino što desilo se, brate, prošle godine smo Biba i ja izbacili pesmu isti dan. Aha. Ali to je slučajno i ne znam, ono, izbacili... Jel bilo unutar ekipe kao, a, koje će bolje da prođe? Nije, brate, nije. Kao jebi ga, on izbacio Top Time. Pa jeste, to je ta pesma. Aha, top, pa da. Jeste, Top, a ja sam izbacio Udaraj. Aha. E sad, ova sa zerom ti do jaja prolazi tamo. Izgleda više vole Topove nego da udaraju. To je ta ekipa, brate. Dobro, Henny kaže ekipa koja je duva u kraju, brate, neće stići daleko, brate. Dobro. No. Kako ste vi, brate, doživjeli tu epizodu? Bilo je dosta s vaše strane, ono... Pa, brate, ne znam, ono... Znači, znam i ti si, ono, story... Izbacio i seksi i diba. Pa izbacio sam, brate, stvari. Meka iznervira, ne znam. Da. Brate, ne znam, naš, ono, nije potkačio mene, ali je potkačio moje drugare. I sad, znaš, ne možeš ti tu sad da kao da ne kažeš ništa. Nije kao nužno bilo da je to snimim, ali, brate, ne možeš tako da pričaš. Kao, da on, ali zavisi ti, kao šta će onda tricera. Ja ne bih pomislio, buraz, da kažem za bilo kog artista to, zato što ono, pod jedan to ti je sueta reperska klasična, a dečko je artist, ono, producent, prate, šta ti, ono... Sad ste okej, okay, ali tako sa Henijem? Da. Nema više tenzije. Pa ne, gde ti je bio, gde ti je bio najjači nastup? Najjači nastup, ubedljivo, mi je bio na Music Weeku prvi put bili. Da, uh-huh. To mi je... To je to godine bilo. 2022. To mi je bilo ono... probijanje leda, znaš, ono, izašao, ne znam koliko je bilo, desetine. Je ti bilo tad prvi put na ono kao toliko velikoj bini? Pa nije, bio sam na festivalima, ali nije pre toliko mnogo ljudi. Mm. Bio sam, najjače mi je bilo, brate, kad, mislim, na stranu to, taj Music Week, najjače mi je bilo kad sam, ne znam da si ti upućen u grupu Indigo i to. Dobro, znam. E, to. Brate, Hamboy, ja sam... Da. I brate, ja sam nastupao
u sklopu te grupe na Basivity Showcase-u u hali sportova 2019. I to mi je bilo, ne znam koliko je to bilo, 5000 ljudi, to mi meni je bilo već ono, ja izašao, morao sam da oderem prvo politre rakije naš, ono, do... I ima snimak tog nastupa, on se evo polo vidi se kako trese ovoga pred ulazom. Tako da to mi je bilo, to je bio prvi pred ono par hiljada, a pred, pred par desetina hiljada mi je bio Music Week i to, ono, taj prvi će mi biti najjači za ovaj. Ovaj mi je najdraži, ovaj što je bio sad, zato što su mi tu bili mama, tata i tetka. De. Sestričina, sestrić, ono, od njih sam doveo u VIP tu i onda mi je bilo naš, zaplakao sam ono, u nekim momentima, bilo mi je... Ju sam Kevi si kupio kola, jel da? Da. Ona tebi mikser i mikrofon 30 evra, ti njoj auto. Kupila je ona, to kažem, dobra investicija je bila, isplatila se. A vidiš, to roditelji treba, brate, to je ono respekt za tvoju ekipu. Trebaš da podržiš, brate, nekog, ne ono, kao, ma, koji kurac muziku, ajde, ti budeš doktor, te, bra. Znaš, ono, moraš da podržiš, bre, brate, ono, te snove, deči, to, brate. Tako da, ono, respekt za Kevu, brate. Kad si osetio najveći bum? Najveći bum sam osetio... Meni je izgledalo kao da je pare, misli, pare bilo. Znaš šta misliš? A mislim, mega, mega, brate. Da ne možeš da hodeš ulicom više. Pa ne znam, brate, meni je uvek to bilo, ovaj, ako misliš na slikanje ovo i to kao... Ma da, ono, kao fanovi, hype, da, la la la, hype i to. Brate, ja sam to, iskreno ti kažem, ja sam to planirao od početka, ja sam hteo jer, brate, rekao sam milion puta, ja opet ću, kažem, volim, budem u centru pažnje, takav sam kao osoba. I onda mi je to bilo od početka, naš, kao, nikad nemam problem se slikam ni sa kim i to. I brate, ja sam imao već ovo iskustva sa prepoznavanjem i to sa tom, ono, sa tom drugstore scenom od pre 7-8 godina. I tad su mi još, ne znam, 2017-18. Bilo je već nekih ono... To je ono fan priča. Fan priča, da. I onda sam, znaš, osetio sam to slikanje davno i onda sam samo sad uplivao, to nije mi problem, ono, ništa, tako da... A tebi su prvi nastupi bili na famu ili si imao pre toga? Nastupali smo ja i Dizzy na Zapa Barci, brate, pre ono, tad 2018-19. Nastupali smo tad i ja sam svoju promociju svog prvog albuma, i jedino, imao sam 2020. Na Zapi. I to mi je bilo, znači, mnogo smešno zvuči sad, ali tad su bile one zabrane kao do 100 ljudi sme. I mislim svakako... Pa korona kao. Da. I meni album izašao 7. jula, a 9. oktobra je bila promocija. I onda, brate, to su prošle zabrane, one i sve to, znaš. I, brate, do ono, 100 ljudi limit, došlo, ne znam, 250 ljudi. U taj deo, u donji deo splava, znaš. Ono, meni to bilo, prvi put osetio ono, neke veće pare od nastupa i to. Si radio na procenat ili fix? Na karte. To je zapravo dobra priča. Easy. Opcija 3. A to je možda i najbolja, brate, kad imaš publiku. Da, ali pa zavisi od mesta. Da, rizik. Pa ne kažem kad imaš publiku. To je ono što Rasta pričao te, bro, da bi on najviše volio da radi samo na karter, kao, brate, on napuni sve, tako da, kad imaš tako neku publiku. A prođe neko vreme da više ne možeš da radiš na karter, u smislu nijedan organizator neće da ti kaže, dobro, može na karter, zna da će da ga izduva onda, brate. Mislim da će ti da uzmiš više od njega, to nije poenta, brate, nikako. Bitno je i da piju, brate, u svoju jeziku piju brdo, brate, tako da mislim da je to isto bitno organizatorima. Šta si rekao? Da piju, brate. Piju, brate. Za alkohol. Da, u dosta klubova, ono, ne znam, ja puštam muziku Roziju i bili smo u nekim tim kao mainstream klubovima i na kraju je gazdi najbitnije da li se brdo popilo, koliko se šampanjca, brate, otvorilo, to je tu najviše oni zarađuju lovu, brate. Kad će ta Heineken sponsorship, brate? Ne znam, brate, to seksija, moraš. Ja sam, kažem ti, ja sam voda vodu, brate, ne planirao nešto, ali staja da istimam, staja. A jel imaš nekog PR-a, brate, ili si u fazonu solo da radiš to sve? Pa nemam PR-a. I misliš da je pametno da imaš? Pa ne znam, jel ti misliš da je ovo? Nemam pojma, buraziru. A brate, ono, zajebana je priča, i za naš podcast je teško da nađemo, jer kao nije brand safe. Ti sad ovde možeš da dođeš da mi pričaš, buraz,
kako si, ne znam, bio u zatvoru i gledao kako se dva lika tuku, bodu noževima, koji brend će da stane iza toga, razumeš? Realno, da, brate. To je najveći problem. Isto i za Namapije, brate, kao hype emisije i sve to, kao totalno, on nije uopšte brand safe, brate, ono, razumeš? Kao, šta znači brand safe, molim? Pa brand safe je, brate, kad kao brand... Ide još jedan story, brate, na sam svoju epizodu, šta ovi njake na engleskom terenu? A to nije naša reč, to je njihova. Ne, nego stvarno pitam sad, nije navrtanje. Kao da, brate, da je brand... Da taj što sponzoriše... Zna da neće neko da njake, nešto da mu se usere brand. Nisam zajebavao, da se razumemo, stvarno znam engleski, ali ne znam šta znači. A ne znam da li, znam da svi oni koriste kod nas, jer kao... kad distimo s nekog sponzora, kao ma super, kao, ali kao gledamo vas, ali kao nije brand safe. Tako da. Ma dobro, to je ono što... Brate, ja sad jurio sponzore neke za spot, imao već neko sponzorstvo i mislio sam kao, pošto neke flaše prosipam u spotu, da se, brate, jer ja šta, ne mogu da uzmem kajsiju, ono, rakiju, znaš, iz nekog sela, mislim, nije problem da uzmem, ali da, šta da prosipam spot, šta? Da. I, brate, Na kasiju, brate, rakiju. Dobro, nisam toliki kriminalan. Brate, i sad, šta, ja mogu da kupim tu flašu sam, nije problem, ali što bi ja reklamirao nekog, nije, znaš, šta imamo toga. I, brate, istimo taj brand i oni odslušaju pesmu. I sad u pesmi se pominje, jako inače ono, ne vadim iz usta. No, didi. Sas. Ne vadim iz usta određene reči, vrate, i u toj pesmi sam izbegao sve maksimalno, ide neki deo, nešto, vatru uvidim, napravim, radi dopamin, i onda kažem, kokain, kao kokain, noćas fališ mi, i to je to. To je jedino da se to pominje, i oni kao slušali pesmu, i ja rekao, ljudi, to je jedna jedina reč, i pritom je poređenje, nije ono. I oni kao, ne, pominje. Ajde, sad znaš šta je brand safe, nije brand safe, ta reč, šta je brand, to je to. Tako da, jel si mislio o nekom PR-u, ne? Pa da ti nisam. Kenjaju, kao izbaci ovo kokain, bre, nemoj to, kao, baci... Pa baci nisam, nešto... to ti je baš, to ti je zbog te odluke da ja radim muziku kako će mene da loži. Sad, ako ja imam nekog tu da mi trobi nad glavom, izbaci ono, šta sam ja, onda nisam Lacko više, vrati, šta sam. Da, facts, onda te cenzuriše, vrati. Da. Dobro, da, ima smisla. Što znači facts? Facts. Štanjake ove na engleskom. Da, dobro, brate, generalno dosta ljudi su mene zakačili na onom kontrakulturne, brate, gde sam bio ultra iritantan. Ti si ultra neprijatan. Da, jebi ga. Ultra neprijatan. I ja kad se slušao, to je Dza bio ovde, i Buraz, ja gledam, kunem ti se, a mene, kad mi se skrene pažnja na nešto, ja ne mogu to, i ja, Buraz, slušam ovako i slušam tebe, ponavljaš engleski, i ja rekao, šta, Buraz, šta on tu sad? Award recognition, šta? Kako smo izmeštali na to? Brate, ja sam još tebi poslao poruku, brate. Replyvao sam ti na story, brate. Šta si napisao? Da dođeš na podcast, brate, da popričam o tome, da ti objasnim što je toliko anglicizma, brate. No. Nisam, dobro, brate, to je, ja ću imati, verujem, probleme u životu zato što sam tako eksplozivan i to. Ne, mi imamo generalno problem s time, zato što ni ja ni oni smo odrasli ovde, brate, i onda samo neke reči nam u glavi i lakše da izgovorimo na engleskom, ali kroz podcast su nam baš kenjali. Jeste vidio što je meni napisao? Da. Ja se ni ne sjećam šta sam ti sad napisao. Pa moram, pa gledaj, pa šta ti mogu napisati? Pogledaj, molim te, poruku, brate, napisao, come to naš podcast, imamo neki speech. Jaka priča, kao godinu dana kasnije. Podcast. Da, jeste, brdo je prošlo. Pa godinu dana. Pa dobro, šta smo se radi, jevi. Bitno da smo mi družili. Ali dobro, i bitno da smo se mi ispravili, ona na početku smo baš bili kace. A vidiš, i na kraju nisi ti došao, nego mi je brat prišao, znači šalješ drugara. Šta njake, Burez, ja si ti poslao DM. Nije on bio tu u Dragstoru, bio u Hrvatskoj tad, kad ste mi bili. Da, fakt. Dobro, ništa. Kako im je nastupati u BG, brate, jer zajebano je ovde baš prikupiti publiku, ono, u BG, ljudi neće ni da izlaze, brate. Pa, brate, ja sam svaki put u Beogradu proveo super. I ovi splavovi kad su bili, ne znam, imao sam, to mi je najveći, najviše mi je to bilo nastupa za večer dva i to sa splava na splav. Uh-huh. Ali nije u istoj, brate, nego je na sajmu, drugi, znaš, namučio sam se da putujem, brate. Evo. Ja poredim uvijek sa Zagrebom, brate, BG, što se tiče publike, Zagreb mi je 10 puta jači, brate.
Drugačija je publika, brate, tamo. Jeste nastupali vi na Dritu? Nastupali su Biba i Armani. Aha. Biba, Armani i Bandra. Aha. Su nastupali seksije, tad bio... Dobro, to je onda bilo davno, baš to je neki... Da, da, da. Uf, sad nisu nazvali više na Dritu, brate. Uopće, uopće. Exit ove godine? Ništa. Ništa? U Novom Sadu je. Niste na Exitu, ne? Nismo, nismo. Otkud to, brate? Pa nemam pojma. Nisam uopšte ono zapisao. Jesi ti upućen, brate, uopšte u te ono menadžerske priče, pičke matrine, jel tražiš da ideš na neki nastup ili samo čekaš, brate, u fazonu si? Pa nema što da tražim. Pa mislim, koji... kažeš kao, brate, voleo bi da idem na Exit ove godine, čisto da znaš, menadžeru. Pa da, ali drugačije je ako tvoj menadžer zove i kaže, zamisli, kao, oće onda nastupa, kao, da, da, da. Biće manje može, para, sigurno. 500 evra. Pa da, da, da. Drugačije, znaš, kad se ti nudiš tamo, ako kad oni tebe traže, onda lako, brate. A lako me ne tražiš, taj ima i dinem tamo, baš. Ono. Ma ne, nego u smislu kao, tražili su te, ponudili su x para, ti si bio u fazonu, pa dobro, nastupo bi ja za to, jer kao Exit je otkud znao. Pa ja ne bi nastupo, zna menadžer šta radi, brate, ali ja ne bi nastupo kao, stoji neka cena koja je za booking, da, da. I sad ako ja odem za 500.000 evra manje, onda će kad zovu drugi klubovi što je nastupo tu za ovoliko, čuje se sve to, što je nastupo vamo, a vamo neće, znaš. Ima to kurčanje kao god mene je, što ti si mu dao pet god mene za četiri? Kao, ja za 4.200, kako peva. Koliko vam se, brate, diže cena u odnosu, koliko je bitno zapravo kad izbacite pesmu da bude kao hit, jel vam? Se u svaki hit kao podigne cena ili vam hitovi održavaju cenu? To jest, jel se tvoje cena diže zajedno sa Cerakom ili ono, ne, ta dinamika čak, mi je mnogo čudna? Moje pitanje nije bilo to. Preko si vama. Dobro, mislio sam na njega. Kao artistima zapravo, kao izvođačima generalno. Ali ovo mislim, potraži, da li, brate, da, znači kad zabodeš hit, da li su ti hitovi da održiš cenu ili da podigneš cenu? Pa podigne se, brate, potražnje, ali, znaš, ono, to ti je, do nekog momenta će da ide i onda će na momentu da stane i da se vraća u rikverc. Ima neki limit dokle to ide i sad samo ti od potražnje, jer onda kad raste potražnja, ne mogu na šest nastupa da ne za večer, može da se da ko ponudi više para i to je to. Licitacija neka faza. Ko na Bovljaku, kao, može ovaj, ne može. Stavimo i top, idemo prodati. Ovdje je isto čudan trip gde, brate, ljudi gledaju na repere baš samo, da, mislim, repere, izvođače, šta god, ljudi koji prave kao muziku za, ne znam, klubove, klince, da kažem, lala, da imaju kratak vek trajanja gde Future ima 4+ godine i dalje peva, ono, Linu kurvama, bla, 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 gde ovdje već Foxa su krenuli da smaraju, ono, u fazonu, tevra, šta pevaš, ono, već imaš 30+, bla, bla, bla. Brate, ja nemam problem s tim, ja ću da pevam, ako mi se bude pevalo, ima da pevam i sa 60 godina, znaš, nije do toga, ali je problem do, mislim, do novih generacija, ja, stari Vujadin, drago mi, brate, do ovih mlađih generacija od mene, što oni, naš, sad jebi ga, mi smo u Kenjalo nas da smo snimili tu obradu i kao, naš, uspjeli smo u tome i sad, oni misle da postoji recept sad neki za to, kao, znaš, daj da snimimo ovo, da spomenemo tu i tu vrstu droge, to prolazi, brate, ono... Da, da, dosta useru, brate. Pa da, volim, ono... Po meni su ono... drill dosta usrali u Srbiji. U nakazi, jebali su, majko. Posle Ceraka, ja ne znam, ono... Da, nikad... mislim, drago mi je što su svi prestali bitni da rade zapravo drill, te, brate. Kao... da, da, iskreno, da se ne pokori sve. Znaš, ono, kao bitni su prestali, ostalo je da, ovo, kao nešto, ne? I barem da se vrati na Chicago drill, brate. Uraz, meni je Chicago drill, ja sam... Ja sam čuo jednu seksijevu u studiju pre neki dan, brate, Chicago drill. Što je sad snimio, skoro? Da, brate. Buraz, ja sam Full House sam slušao kad sam imao 16 ili 17 godina, Chicago Drill, on je njihov prvi album, Fullers, njihov, Fullers prvi album, ja sam, brate, imao sam sreće da sam radio, tako smo se upoznali, ja i Dizzy, radio sam dva bita za taj album i kao od toga je krenulo sve, Buraz, meni je taj album ono, i dalje naš. Chicago Drill mi je bolje od UK, mnogo. Da, da, da. Baš da, za kurčenje, yes. Pare od belog. Je, brate, to mi je dobro, ne znam, jel si ti rekao ili neko na streamu, brate, da tipa Armani izbacio Muddy Flow, Lean, Sexy Bandra, ne, Smoke Tour, pa da, ti izbacio, brate, pare odvela, isto znači, pare od Bela. Sve droge mu ko će ono neki, ja, ono, Oksi, brate, ovo, ono, brate, kao...
svačiji drag of choice, brate. Imaš kocke leda sad. Da, da, da. Kocke leda viski. Oj, da pustiš i imaš pet pesama, tačno. Bukvalno, bro. Do, da, dosta, ovde, dosta ovde prolazi to ono spominjanje alkohola, la, la, što hvala kažeš. Hvala Bogu da prolazi. Jel planiraš ti sad neki taj Chicago drill? Jel ide dalje u tom smeru ili... Pa. Ovom sa Zerom, jer ovo sa Zerom je malo nostalgičan trip, brate. Dobro, ova sa Zerom je obrada tvoje srede u četvrtak, jel tako? Brate, pa ne, ne bih, kažem ti, jer to je isti razlog, nebitno, ali ne bih jer ne vidim sebe kao repera. A to, ovo paro belog sam uradio jer, brate, ono, došao pijan sa neke proslave rođendana i došao gajbi. I nešto krenuo da se smijem, da vrištim i wow, pare od belog, pare od belog. I brati, ni snimio taj refren i Bandra kada je čuo to, pa Bandra i ja, znači najnejasniji spoj za tu pesmu. I on kao, a umara, upadnem ovde i ništa, napisao tekst i odrpovo, ali brate... Meni je to do... pesma... Do. Prosto, treba više se napiješ, brate, i da snimaš, realno. Francuska, brate. Da. A koji šta je sa ovo sa Zerom? Kakav je, mislim, baš si kao sreda, četvrtak, Jel to niste imali nešto, ne, kako se to desilo? Nego da ne bi bilo sreda remix, sreda 2. No. Ali što remix, što nije samo nova pesma kao? Kako misliš? Pa što samo niste uradili celu novu, mislim, što? Nego zašto je zato baš što, remix? To... Zato što nešto, imali smo nastup u Herceg Novom i Zera je bila tu i blejali smo nas 15 tu i sad ja njoj tražio, za neku njenu pesmu tražio je beat. Htio sam snijem cover na što gajbi da se smijem i ona kao rekla mi da joj se sviđa sreda i ja rekao pa ćeš da snimamo remix i ja kao hoću. Aha. I tako je nastalo, to je plan od prošlog leta i ništa, zaleteli se, jedan dan snimili to i ja sam, brate, napravio beat, pošto svakako to mi je još jedan razlog da ima ritam pesma, jer ona originalna ima da, akustik, gitarica, da, i brate, ništa ja napravio i baš sam gađao neki ono 90. gas kao da ide tu. I brate, došla ona, snimili to i sad treba da snimaju Despić i Zera nešto, mislim, ne znam koja je to pesma bila, i Despić vratio do mene i ovako Lego i Blay i mi mu puštamo to i kaže on, obaj se za četvrtak. Pa kao, znaš, a upravo je, brate, zato što ti kad bi sad ukucao kao sreda, šta god na YouTube-u izašao bi ti šta da boostujem prvu verziju, šta će mi imati 20 godina. I onda se da zato nazvala četvrtak, pa smo stisli to da se snimi pred Music Week. Izbacili smo je dva dana pred Music Week. Jel ti je, brate, kako ti je raditi za ženskim artistom? Pa ne znam, na što ti si? Burac, ne? Pa isto, pa Burac, ako zna da peva tu, nema tu šta mnogo da se tu sarađuje, brate. Ono. Mislim, u fazonu možda kao moraš da joj napišeš nešto ili ala, kao jer si uglavnom u kruju sa reperima koji sami svoji pišu stvari i kao... Čuješ nešto i vazovno se, a brate, ajde ja malo da ti to... Pa u principu zavisi od koji je artist u pitanju, ovaj, naš, ali... Si radio sa ženama nekim, sad, skorije vreme. Osim Zere, mislim. Ali ovog, pa nešto. Si ti radio uopšte sa nekim ženama? Da, da, da. Ono, ista kao. Pa ne mogu se sjetim šta znam, brate. Šta sam samo sa ženskim reperkama sam nešto radio, nisam nešto specijalno sarađivao sa pevačicama. A što nisi nikad istimo neku, brate, ono hardcore narodnjak ribu i da odradite neki najluđi... Minu Kostić, taj najluđi, buraz, ono, pa, gas ikad, brate. Pa ne znam. Seksi robot remix, brate, idu ti dobro remixi. Realno, to bi bio gas, to bi baš bio gas. A hoću, brate, izađem više, tu, neću da budem po remixima više u pičku na terenu, ali to su sam sebi, zato to je neka mi, brate, šta je. Lacku zagrada remix. Brate, pa to je bilo, pa eto ti od kada to potiče, od pre 8 godina. Pa ti si zapravo i počeo. Tada, da, Lacku remix, da promenim ime, da se zove. Možete sponzoriš u ovi, brate, Knjaz remix. Da, da. Sredili. Bar za jedan album, taj drugi. Da, šta je s tim drugim album? Hoće li biti ikad? Nemam drugi album. Nikad? Ne. Nisi ugasao album da radiš? Pa sad ne. A to zato što svi izbacuju albume ili čisto samo ne? Ne, ja problem s tim, neko si izbacuju album, neću ga izbacim. Da, ali nije ono kao sad svi izbacuju pa neću ja, kao fuck it. Nije, nego brate, ne osjećam potrebu za albumom, a i nemam toliko volje i prostora da bih sad seo i radio to, imam neke druge stvari,
a pritom ja kad sam radio prvi album, ja sam živeo sa roditeljima, razumeš, naš, ono, živeo sam kući, nigde nisam izlazio, blejo tu, dolazio u Beograd samo da blejim sa svojim društvom i to je to, znaš, sediš kući, jer ti kad sediš za kompom, ne znam, ono, neko određeno vreme, nešto, padne ti nešto na pamet i nastane pesma vrlo brzo i vrlo brzo se smiksa i vrlo brzo se sve završi kad si tu, opa. Kad imam sporoke fazu. Si igrao igrice, brate, si u fazonu ono, gaminga ili... Ne, nisam nikad, brate, igrao sam GTA Vice City, jer to je jedini GTA koji sam igrao i taj nikad nisam prešao. Toliko je da kažem. Više si bio u muzici nego u gamingu, a? Ma da. Šta misliš o streamerima? Lala i tim celim wave-om da kao lupam kaj se nad sad više para zarađuje od Migosa, brate, objektivno gledano. Da, i Speed, ono isto, brate. Da, i Show Speed, sad ide IRL. Šta ti to kažem srpskom? Gleda, ono, kroz tebe. Stanjake, ovo? Stanjake! Da, idu mi live, da, brate, streamove po Evropi, ono, po 350.000 ljudi. Pa i Paka Prasa, mislim, zarađuje najviše kod nas zapravo. Da, više od repera isto. Realno, brate. A dobro mi je to samo, brate, kad je nešto... Ne znam sad ni da definišem šta sad... Jel misliš da ima prostora da vi uđete u njihov fazon isto, jer kao oni snimaju sad muziku isto, svi koji postanu popularni streameri, youtuberi, su u fazonu ja ću sad da postanem muzičar zašto imam veliku publiku. Vi možete isto da brate, mislim ti ne igraš igricu, a kažem generalno brate, bilo bi mi zanimljivo da vidim nekog našeg artista kao što je Drake radio da uzme i da brate streamuje kao. Pa ne znam, ja ne bi to radio zato što ja ne vidim sebe u tome, znaš. Neću ja da guram prste tamo. Ma da. Što, nije mi mjesto tamo. Ali te smara kad oni rade obrano. Ne smara, to sam krenuo da kažem. Aha. Ako neki youtuber ili to, brate, hoće snima muziku i može da radi to, ume, zna. Brate, ako ti vidiš sebe u tome, što da ne, brate, podrška. Ja ću i da podržim ko što sam i podržavao, brate, ako mi se svidi, što da ne, brate. Jer bilo je onih bifova, ono, Baka Prase, Fox Canyon, njima što kreću da snimaju Ziku, kao mi ćemo sad da postanemo vlogeri. Bilo bi mi zanimljivo, brate, da je Fox tad sa ono izbacivao neke vlogove, nešto. Mislim da bi prošlo dobro. Zapravo bi bilo do jaja. Pa imaš sad Anunaki, da. Juice ima onu Anunjake. Emisiju. Anunjake. Anunjake. O, nisam, ono za rečom. Ovo je zapravo gol. Tako se razumio. Anunjake, brate. Koliko jako, bre. Šta si kratko? Šta Anunjake, ovo? Šta su možda pričao? Ma nema pojma, ne ali okrili smo gold, brat. Za vlogove si pričao? E, da je ovaj snimao vlogove. Bilo bi zanimljivo, baš, brat. Pa jeste, koje, ne, krenuo... Ne, Juice sad ima, brat. Juice, da. Ali radi ono BMW... On ti radi, brate, keškolica, brat. Tako je, moj burazir drka na to, brat. Živi u Americi, buraziru. Znači, on ništa nije ovde generalno slušao kao srpsko la. I ode za Ameriku, brat. Godinu dana prošlo. Vratio se, brat. Sve najjače, brate, ono... Ostrog ovde. Da. Ima, brate, zastavu Srbije na garaži. Tablice su mu Srbija, brate, ono, na golfu. U WC-u, brate. Nostalgija kad lupi, brate. Lupi jako, to je, brate. Jel si nastupao ti ono švajcarska i tepičke materine, yes. Ono baš heavy... Da, nisam diaspora. Heavy, ali sam nastupao, brate. Kako a misliš publika? Heavy diaspora? Heavy diaspora, baš da su ono srbende, brate. Da. Tamo... Koji gastota, brate? Pa, brate, ne znam, ono, dolaze ljudi, prvo što sam se iznadio koliko ljudi živi tamo naših, buraz, odemo, ono, ne znam ni ime tog grada da izgovorim, buraz, ono, ne znam. Ne znam ideje to ispalit ću za ako kaže, ne znam, je li Linz u Švajcarskoj? Ne znam. Odemo tamo, yes. Buraz, klub, ne znam kako ti objasnim koje veličine je klub, ali brate, ja sam se iznadio kad sam vidio da je taj klub pun. Znači, dolazimo u stranu zemlju, ja ono prvi put u životu dolazim, u životu ikad dolazim u Švajcarsku, ja dolazim, ljudi me slušaju, jeot. Jel su pevali, brate, ili... Na koje pesme se tamo najviše seku, brate? Na ove, na trending ovaj, na suvi trending. Ono što smo, ne znam, ono, pare tu vrište svi naši, i Hani, ono, dok je imala svojih 5 minuta. Austrija. Šta? Austrija. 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 Top.
Cut, but... Sad svašam koni debili kad ih startuju u tržnom centru. Znaš, četiri pitanja za dva soma. Kao, gde je Linska? To čoda, brate, što radi po knezu. Evo, brate, je English or Spanish? Jako finale, brate, ovo će biti za... Trebao sam da istaram do kraja, ovo. Da čutimo ovdje sad vremeno tamo, znate, ono, popunimo taj parking. A realno bitno je sad, brate, da reperi, šta znam, pevači, da se uvezuju sa tim youtuberima i to. I mislim da youtuberi i preko imaju tu neku masu, mislim, vidiš ovog Kai Senata, brate, kod njega dolazi ono... Svi su bili kod njega. Kevin Hart, burazeru, kako je kurac, brate, razumeš? Da, baš, ako njemu treba ta publika, ono, a dobro su, dobar stream. A to je možda, brate, zbog nekog, pretpostavljam, filma, pa su oni kao napravili kao... Pa to da se diže hype. Da, zamisli taj PR team kao ono, imaš TV, imaš, dobro, ne znam, sad je to... one emisije, late night kod ovog onoga, kao ma jebo to, ajmo u stream. Dobro, brate. Sad, zavisi koju publiku ovi targetuju. Jel misliš da je Voyage, brate, uspeo nešto sa Baka Prasata, ono što je napravio, ono, fake beef, da malo ispromoviš album, ili misliš da nije... Pa ja ne znam da li je ciljao da promoviš album, ili, brate, da li više za ove humanitarne svrhe bilo. Mm-hmm. Znaš, da su oni baš da se dali pare i rekli i išli, kao da. Ja mislim da je to bio primarni cilj. Ali baš se desilo kad je album, pa, tako da, ja mislim da je win-win situacija. Možda je album trebao da digne ovu drugu stranu, kao album je trebao da podigne više taj video. Ne znam ko, šta se dizalo tu, ne ulazim u to. A do ja je ona fora, prvi rođendan, brate, u slavu. Da, mora. Lik je lud, kurac, brate. Neprijatno, brate. Jesi sarađivo ti sa tim nekim, brate, ono sad da kažem mega zvezdama, ono, lupam taj tir, ono, Devito, Voyage, ti, ono, pa Fashion nisam, Week brate. Likovi, brate, ovdje kod nas. Nisam sarađivo, lažem, znači sad ste pogledali, lago sam ti, imam pesmu, nemoj Buraz. Imam pesmu Buraz sa Devitom iz 2015. godine. A dobro, to je pre, nego mislim sad nešto skorije, sad... jer... Ti si u rangu, da kažem, kao sa pregledima, sa publikom, na nastupima i lalara, ono sa njima isto, brat. Ali nisi taj superstar moment došao, jer ne nosiš ono kajlice, ono, nisi toliko obrijan, kosica ti nije sređena i to. Ko kaže, prozivo, bat. Da, ja došao da kažem, nisi, ne nosiš. Da ti je Versace. Brate, ne, meni je to real, baš, što kao dođeš krajski, burazi, mislim da se zato vi uspeli do jaja da dogovorite priču. Ja sam ciljao od početka da ja, da obezbedim sebi, mislim obezbedim, niko to neće gleda ništa, ali kao da ja, se osjećam na nastupu kao da sam ja kod kuće, mislim, kod kuće, ali kao, dođem na nastup, brate, on u čemu bi otišao na bazen, razumeš, i to, nikad mi nije to bilo nešto, mislim, podrška sve full za to, za stylinge i to, ali, brate, to je samo nešto što ja ne bih uradio, ali neću reći da mi je kao, vidi goj tepil sam nosi, znaš, nego, okej, brate. Da, svako svoje. Jer imaš dosta repera koji su u fazonu, a, buraziru, vidi ga, ovaj, lupam, Nući nosi u spotu. Ne, dobro, jesi njake za Henijevu, sa Music Weeka, brate. Jesam, ali zato što je napisao nesvakidašnji styling. Šta? Nosiš tako i kačke. Šta je nesvakidašnji? Ali dobro, jel on to, brate, rekao ili ne, novine? Ne, neke... Neke novine. Ne, novine, dobro. Nesvakidašnji, jeva, tele. Šta si krema priča? Da, Nući ja prozivio na Twitteru, ali zato Bato Nući kad dobije sponzorstvo od kompanija. Tako je. No. Treba, brate... Malo da čutiš. Brand safe, brate. Brand safe. Kako je, brate, nastala ona, kako se zove, ona jebena pesma? Ima baš čudno ime, s onim Grcima nešto, ali tako? Ili, kako se zove ona pesma? Lep imena, da. Otkud to tebro odjedno? Brate, ja ne znam ko su momci, ali znam dva soma, brate, isti u mene, kao ćeš sa Grcima nešto snijemo, ja rekao, ajde. I nešto mi palo na pamet, koja je pesma naša prerada te, ja još spavam, po navici, da. E, a original je grčka, Epimeno, i meni, on nešto snimao kod mene,
nije snimao kod mene u stvari ili tako nešto, ali znam smo blejali i on kao, ćeš baciš refren ovdje i ja kao, ajde, i što, ne znam što mi, epimeno, kao Grčka, no. I onda sam to spojio i snimio, mislim, ono. Ono, prečudno mi je bilo kao kad ti pogledaš na kanalu pesme da. Pre, pesme posle, kao samo ta odjednom, kao ono, najčudnija pesma iza ikad, mesela. Da, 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 još ono spot, sve je full, brate, maske, gas, spot ceo. Spot u Mirjevu snimam. Stvarno? Da. Ja. After Mirjevu. Super, kao stvarno to ja. A, sad se ja selim na Mirjevu, pa zato kao respekt. A, super Mirjevu. Mirjevu naj... Je li imaš neke, brate, underground artiste koje, koje sad gledaš i u fazonu si volio bi da poguram to, tu priču? Pa, brate, underground... Ono, ili da počinju, šta znam, ono. Ne bih rekao da je underground, ali brate, neka dva momka su, ja sam im radio jednu pesmu, to jest miksao sam dve ili tri, a radio sam im jednu. Rema i KRL, tako su upisani, ali on, Rema se bavi muzikom, to, bavi se, kako se, retroaktivno. Aha. se bavio muzikom i onda, znaš, malo snima, malo ne, i onda, brate, u zadnje vreme tu te pesme što sam im ja radio, istimali su se malo više, snimali ste spotove, tako da, brate, ja to podržavam i, brate, poslušajte, ko nije poslušao Rema i KRL banda. I, brate, što se tiče tog nekog posle, možda, menadžeringa, kad prestaneš da radiš muziku, jel razmišljaš da koristiš možda svoje kontakte za nešto tako, da uvezuješ ljude, da ulažeš u nešto, koji ti je trip uopšte? Na što misliš? Sa lovom, brate. Kao plan lova... neki za biznis. Da. Ne, na što misliš kontakte? Za šta? Pa lupam, brate, imaš kontakte milijarne. Naprimjer, tog Remu, ba, to iscima što je seksi, aj uleti, brate, Remi, ili Dačo, jel možeš nastup neki, lalala, pa na taj fazon. Pa ne bi se pozivao nikad na ime i ne bi koristio to prijateljstvo. Nego kao da baš budeš menadžer. Da se neko, baviš time, se ne baviš. Sad, nego kasnije. Ili imaš neke ambicije? Pa ne znam, ne vidim sebe u tome. Meni se, radi mi se muzika, znaš. Ne. I onda ne vidim ja sebe tu. Eventualno radio bi nešto što će da mi se vrati za par godina. Uložio bi u nešto. Nek to bude brand, nek bude ne znam šta. Ali bi, ono, voleo bi da imam neke dve, tri stane s kojih mi kaplje lova. Pored toga što bi radio pesme i sebi i drugim. A ko je tebe... Tebi je ono fazon, ti sad izbacuješ muziku i na svom kao Lacku kanalu, i na AU, i na Crni Cerak, kako pa to handleš? Pa to zavisi sve od toga, brate, ja nisam nešto gradio svoj kanal i, brate, nisam ništa ni kačio na njega. O, onda... Dobro, ti si zapravo izbacio ono, Despić i Pljugicu prvi, da, brate. Da, ali ne kačim nikoga na kanal osim toga, znaš, okačio sam svoje pesme, pitalo mi par ljudi kao mogu da okačim tvoj kanal. Šta će mi na kanalu, brat? Dobro, za nije i TNG, Hopsi. Ne, oni su na AU. TNG je na Fuck Your Dreams, a Hopsi je u AU. Češ, jel to, brat, je surilo ovo i... Da, da, Fuck Your Dreams, ono. Ne, šta je to trebalo da... Ne znam što se složio da bacu. Živeli njemu. Živeli, I hope. Dobro, to je prodato sad, to nije više studio. Studio je prodao, brate, valjda. Studio, da, ali ne label. Studio je bio, brate, u... To je onaj, čiji je, Rompeo studio? Nije, brate, mislim da nije. To je bio stari Rompeo studio. Kako zove to? U 30. U Business Center. Ne znam, iskreno nemam pojma. Nikad nisam bio u tom studiju. Ali jeste Surio rekao da je prodao studiju? Da, eto ti. Zato sam te i pitao za mlade artiste i to zbog tog kao labela što imaš i... A jel imaš ti uopšte labela? Brdo subscribera, brate, i to. Kao tvoj izdavačku kuću. Pa dobro, ali je li to label kao ili je samo... Jeste, hvala Bogu, hvala Bogu da je label. Pa to ti je biznis, jel da, uzimaš procenat od svega što ti je na kanalu ili koje ti je priča to? Pa brate, razmišljao sam kao da kačim na taj Glacku kanal, ali šta imam od toga, nemam ništa, znaš, ono... Kačit ću svoje pesme jer sam prebacujemo distribuciju sad, pa onda kad budemo prebacili to, uvezat ću kanal, pa ću onda da kačim na taj kanal našu muziku i to. A brate, šta sam teo da kažem, nešto vitalno sam teo da kažem, ne mogu setim šta. Da, AU kanal, to je zato što je pesme koje sam izbacio tu, je radio Bogi Batina. Aha, dobro, znači, to ima smisla. Znači, to je njegova produkcija i to, i onda sam tu izbacio, Živa vatra je izašla jer je, ne znam šta je bila priča za to, ali ili je zbog mog kanala jer nije bio monetizovan ili tako nešto, ali smo izbacili to za to Živa vatra. Dobro, ti dosta radi sa Bogijem, tako? Bogi je ono, ne znam, Burac, jesi ga upoznao?
Ne znam, bro, mislim da nisam. To, Bogi je najprijatnija osoba u životu. On, buro, ti kad razgovara s njim telefonom, on, e, jesi dobro, šta radiš? Dobro, ajde, ništa, čujemo se. Razgovaram s njom, popravi ti da, bro. Da, ja. Ko ti je omiljeni producent, bro? Ja, kao. Da, da, nisam toliko iskompleksan. Pa ne znam, producenti misliš kao... Aj, beatmakeri, bre, to ono, nemam pojma. Žartikal. Žartikal, Beverly, ovaj koji meni radi relja. Kela, Kela mi je do jaja baš. I, brate, ne znam, ako sam nešto izostavio, a trebao sam da kažem, ja se izvinjavam svima, ali to mi je ono, top 3 koji mi padne. To ti top 3 zato što radi s njima ili kao generalno ti je kao... Pa da nisu, da nisu top 3, ne bi radio s njima, znaš. Ovaj. Pa, s kim bi gotivio feed da imaš, brate? Pa ne znam, buraz, ja uvek zablokiram i sam mozak, fit, nemam pojma. Uglavnom, sve što sam planirao, ostvario sam. Ajte, lupam pesme koje prodajete, brate, ili imaš nekada da si u fazonu lupam, nemam pojma, neko kupuje pesmu i u fazonu si, aj, ipak da uvaljamo fit, a ne da prodamo celu pesmu. Pa nisam se toliko sad, nisam toliko zagazio te vode prodavanja, krenuli smo, da iz Jaj Seksi napisali smo dve pesme, ovaj, ali ne znam, vidjet ćemo kad dođe to, ali sad nemam ništa zacrtano, sad s kim bi snimio pičku materiju. Sad pitanje pa ono Henijevo, a s kim ne bi snimio? S kim ne bi snimio? Da te pita da si za najbolje peže. Ili jel ti se to dešavalo, brate, ti neko ponudi lovu i si u fazonu, brate, ni za lovu ne bi? Pa nudili su pare, ali, ono, ali to su neki artisti koji nisu tu, naš. Mm-hmm. Neki baš ono under, pa da, kao da se probiju. Pa kao da, neko kao i za pare, mislim, ne radim to, brate. U principu sam otvoren za sve saradnje sa osobama koje nemaju tu repersku suetu. Ako ti, brate, možeš razgovarati normalno, samo možemo raditi što hoćeš. Možemo da prodajemo, možemo pesme, mislim, da... možemo da radimo sve, brate, sve. Samo da imam ljude i za to, brate, uvržite. Sve može. Šta ide sledeće, brate? I sledeće ide saradnja sa mamom. To, ovaj, tu pesmu pripremam, trebalo bi do kraja godine da ugleda ovaj... Sa mamom? Sa mamom, mojom mamom. A. Rekao, ceca Karleuša, ko je sa tebi, brate, da, srpska majka, brate, meni je sigurno. Sa majkom svojom, brate. Otkud to, brate, jel ona se bavi muzikom da, isto? Da. Stvarno. 40 godina se bavi muzikom i okačila je mikrofon o klin kad sam ja krenuo da nastupam. Ona mi dala svoj mikrofon koji mi je nastupala. Pa to je zato ima ti podržala, brate. Jel ima neku svoju muziku ili je više pevala tuđa? Ima. I tezgarila je i izbacila je svoju muziku. Ima dva albuma iza sebe, jedan je izašao. To nisam imao pojma, evo. Krajem... Bože me zato. Krajem 80-ih, ja mislim, 88. je izašao prvi album, a drugi je izašao 2000-ti, tako nešto. I brate, onda kad sam ja malo porastao, ovaj, onda je ona izabrala da neće, znaš, da hoće da se posveti meni. I onda nije otišla u te vode kao da radi na svojoj karijeri, nego je samo išla na tezge i to. I onda se posvetila meni, znaš, onda imala je izbor da bude ili da, kapiraš, da ima taj život, ona Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, i brate, ili da se posveti meni i da me vaspita kako valja, ovaj, tako da je ona izabrala tu situaciju. Često se pitam da li je njoj... Drago ili šta? Drago je sigurno, ali zapravo ne zapitam se da li je njoj, nego se ja nekad zapitam... ne znam, da je otišla tim drugim putem, ne znam, nemam pojma kako bi ja ispao. Ovo ovako nisam tačan, brate. Možda bi tad bio tačan, brate. Da, ko, sjebala te, brate. Traume, vato. Bile bi traume umjesto tenzija. Traume dva. Znaš, šta sam htio da te pitam, brate, malo pre. Sad, stalno, kad sam te cimao za na mapi, rekao si mi da se ne osjećaš kao reper. Kako vidiš sebe onda, brate, jer tebe uglavnom ljudi predstavlja kao reper lacku. Dobro, pa brate, to je reper, znači to uglavnom napišu ono novine, jer jebika. Ovi što pišu neobičan styling. Ne svaki idašnji, da. Brate, pa sve je bilo pitanje za vres. Kako ti sam sebe vidiš kao? Pa ne znam, ono, producent, muzičar. Artist. Kanye West. Kanye West. Dr. Kanye West.
Šta misliš o njemu, brate? O Kanye West? Pa ne znam. On ima baš taj ego i tu repersku suetu koju ti možeš. Jel on ima beše bipolarni onaj poremeć? Da, da, da. Ima šta hoće se baš. Bukvalno šta hoće. Šipe ko za GTA. Ne znam, brate, ja ne pratim mnogo ovaj... Slago sam, ne pratim uopšte, ne mnogo, ne pratim stranu muziku. Ne a ne slušao sam uopšte stranu muziku, stvarno? Da. Slušam one naj TikTok ona hitove, ne znam onda koji sam svim TikTokovima. Ne, seri, bret. Ili što je nešto u trendingu. Pa ja sam vas mislim da ti slušaš neku ono, tvrđu, najluđu, neku ono, Chicago scenu. Da, neku scenu, lika, nešto. Brate, koji je. Niko nije čuo, ono, 500 pregleda, kao. Pa nisi daleko od istine. Sad ti pustim nešto. Ajde. Purazu, ja, ovaj auto koji ja sad vozim, je vozio Dizzy pre mene, aha. Pre nego što je on vozio auto je uvezen iz Holandije i ostala je neka muzika u tom autu. Pa, bate. I brate, namestio sam slušalice baš kako treba. Hvala ti, bate. Da. Buraz, da. Ja ušao na YouTube, 62.000 pregleda. Da, easy par od belog veći hit, brate. Do jaje. Eto, to je, brate, to... To sad je, brate, sad je onaj... Šta miš o onom, brate, Candy-u? Kako se zove, brate, lik? Candy? Pablo Kennedy ili šta već, brate. On je sad Buraz, da je izbacio nešto... neku pesmu, ono nešto, kradite... Ja men. Pa ne znam, ne razumem potez, ali vidio sam da je izbacio. Nemam pojma što. Mislim, verovatno znam ko je ciljna grupa ispomenuo to u pesmi, tako da... A te smara, brate, što ti zabadaju dosta ljudi, ceo faza? Pa ne, šta da... A ne zabadaju fazom, brate, to je taj wave koji je napravio, taj talas. Da, ali to je da, njegov wave, da to kažem vidim. Zabada. Bukvalno, ja, brate, jebi. Bilo je ono bifa i sa CC-om onoga su, ono, i s ovim novosađenim, nisi imao ti te neke momente da kao šta si mi zabao, jebem ti. Nisam, brate, nikad, ali sam, ali, ono što sam pričao malo pre, nervira me kad tako, kao neko radi po receptu nešto, znaš, kao snimi se taj remix, brate, ja, meni je super ako ja čujem moj neki uticaj u pesmi, a brate, napravi nešto što nisam čuo, napravi mi da čujem ja, da slušam, ja ću uvijek da podržim novu muziku, nemam problem s tim, napravi mi samo da to bude dobro, nemaj remix, da. I ja bežim od toga, juri me, to moram, snimio sam dva remixa i brate, on svi kao, znaš. Evo ovaj dan za Kuduro remix sad. Šta neki klinec uradio? A znam Ariva! Boš blopo. Pa da, i oni momci, ja mislim da ste ih istih vi izveli negde ili ko? Indo. Oni, Indo, da, što ih izveli, Indođe, oni... To su bendli kontinenti. Hoću bazen, ali da... Buraz, ali ima glasku numera, si zavalio. Hoću bazen, ali da bude... Nije, numero je mnogo više ono... Nasilnički. Jemo te koji s to vremena je bilo, baš sam pričao sa Kimom, brate, u Kragujevcu za Arsenal, ono... Da. Kad je taj ceo haze bio, brate, pričao, fam kretao... Pa to je sve tad, kad se i City desio, to je sve to. Jesi nastupo na vatri? I bio je gasiviti i vamo tamo. Nisam, brate. Da, vi fam i vatra ste bili malo, ono, kao dva wave-a. Mi smo više bili vatra i isto taj wave. Kao, brate, na vatri je bilo, ja sam bio na možda dve vatre za ceo svoj život. Bio sam na dva puta na vatri, jedan bilo u Barutani, tu su me izbacili, a drugi put u Dragstoru. U Dragstoru na Fox? Kad je bio Fox ne, i Klinac i svi živi. Ne, bila je Klot vatra. Aha, Klot. Što ste izbacili u Barutani? Brate, zato što je bila neka tuča pored mene i ja sam uhvatio nekog momka da ga pomerim i on iza mene za vrat odmah i napolje. Tako da se našao u pogrešno vreme na pravom mestu. Si imao neke frke na nastupima i te pičke materine? E pa imali ste u nekom... Jer znam da ono... Gde ste negde na jugu Srbije, ako se ne varam, nešto je neko gađao Armanija. U Čačku. U Čačku su gađali Armanija. Alo bre, Čačak, regulisi to, alo. Bojke, reguliši. U Čačanin tamo, glavni tamo. Izvini, prekinao sam. E, okej, Parković.
Brate, u Čačku su, ovaj, to je nastupo samo Crni Cerak i gađali su Armanija, dal flaša ovaj. A nisi ti bio tu na tom? Aha, aha. Tad si snimao Indigo Crystal u Šapcu, tad je bilo, oni su živjeli u Šapcu, tad, ja sam tad bio na snimajućem danu i znam da su završili tad sa snimanjem u, ne znam, pola osam, a u devet su krenuli u Čačak na nastup. Pa to je, jel si imao nekih problema, ono, neko će se dokaže, brate, pičke materine, pa mora ulećeš? Pa oće, ali šta ti možeš da uradiš tu, brate? Ti ako udariš, šta si ti kriminalac, šta da udari od djeta? Mislim, i djeca su ono umeju da provociraju, brate. U Indiji, to je, neko je to snimio, neke novine su čak okačile to, brate, ja izašao do kola i trčim nazad do backstage-a i neki klinac stoji ovako i drži ruke. I ja se zatrčao da uletim odmah. I rekao, pomeri se, i on kao, što? I rekao, skloni se, buraz, i on kao, što, jel si drogiran? What the fuck? I se okrenuo, i kako se okrenuo, vidim, ovde mi stoji telefon. I rekao, važi, brate, ništa učin utra sa ovo. Mislim, ono, ne kažem da bi uradio nešto sad, da nije bila kamera tu, ali, brate, naš, ono, da provociraju, a ima brate. Previše ludih, brate, sad klinaca, vidim, ne znam ko se vidio onaj klip gde, ono, ližo je lik nogu, brate, despiću, ono, na nastavku, kao, orta ga snima i okači li, kao, brate, kao, zašto želiš taj moment u životu? Snimi me kako radim ovaj potez, bit će mama. Razumeš, kao, pa mi je prečudno, brate, da se takve stvari dešavaju, kao, kao otišao si viral, brate, jesi, ali za baš pogrešnu stvar, da, brate, ono, kao, da, kao, koji kurac, dobro, šta će ti to u životu? Ne znam, brate, ja nisam, ja kad sam bio u publici, a i dan danas volim da budem u publici, išao sam, brate, par puta na nastup kod seksi, a da budem u publici, dajem mu telefon iz publike ovak. Mislim, to je ono sad, kao, šmeker, kriminal, šta je. Brate, ranije kad sam išao na nastupe, ja sam išao, jer, brate, nisam uopšte pomislio da ja dođem da slušam nekog svog artista kome sam fan i da ja sad šta? Brate, on je artist, on stoji na bini, ja sam došao da ga slušam, šta imam od toga, znaš, da ja njemu sad ništa, mogu se slikam, brate, i to ako čovjek ima vremena, ako nema, kupi prnje i kući. Kome si bio najveći fan, brate, ono, sa scene? Dizio. Da. Dizio, da. Išao sam, brate, bio je neki nastup u ispod Vuk, a? Grozna deca ispod Vukovog spomenika. I sad, to je bio nastup tipa Bombi, ili Polo Čareta samo, a Dizzy i još jedan lik su bili su bili gosti, kao, mislim, je bilo planirano da budete gosti tu? Da, pozvano s Polo Čareta. Brate, i ništa, došao je bacio par pesama i sad ceo nastup je, ja nešto ono tu uotio da pijem, pojao neku rakiju mučenicu, pio tu ono cijelo veče, dolazi Dizzy s ovim drugim, brate, penju se na binu, kreću, cifre, kreće, kako se, da, Soski Kandela Kari, buras, kreće to, ja ovako stojim prvi ispred bine, a bina ti je ovako izdignuta, i on stoji na bini, ja mu ovde stojim ovako. I ja mu rekao to, brat, krivnaš, uvotio ga tu, kragnuo tamo, i tako, ono, zaboraš što je bilo pitanje, ali sam išao na nastupe. Kome si bio fan najveći? Kome sam bio fan? Brate, išao sam jedino na njegove nastupe i išao sam na nastupe Bombi. I Mimi, kad je pravila nastupe, one, pošto ona godina to i dalje radi, godišnje, ono, Dragstor, oktobarski da. Nastup, da, i to sam isto, ono... Da, grmi kod Mimi, ja sam joj baš rekao, brate, kad odeš kod Mimi, najčudnija publika ikad, brate. To... Znači, onaj spoj, ja mislim da samo kod nje može da se desi nigde više na planeti Zemlji. Kod je neko uz random ljude samo zbako. Znači, prečudan spoj, ono kao tu imaš one krimuse sve u crnom, moge tranđe ovdje. To, wow, znači, prelude, prelude, brate, publika. Kao da svi potpišu da neće praviti sranje unutra, Mura, da svi se kao gde, slažemo, brate. Realno, gde možeš tako da odeš i da vidiš iste te ljude, brate, onako, nigde na planeti. A i onda, ono, brate, ono, svake brate. Godine ima napravi scenografiju. To, da, sve izgrmi, brate, ono, zato je ono, respekt, zato i traje, brate, toliko mime, realno. E, to mi je bilo zanimljivo, pošto je, ovaj, tu kad je krenula da pravi te nastupe, onda sam ja tu ovaj par pesama njoj mikso nešto i onda meni bilo, ja dođem na nastup, slušaj šta sam ja radio. Da, što, da. Što se rastalo, što se desilo s Bombama, što su se samo, što niko ne radi muziku više? Ja nisam, brate, bio toliko blizak da znam šta se dešavalo unutar toga. Ja sam, družio sam se samo s njima. Saradnik?
svedok. Brate, družio se samo s njima, ali nikad nisam, nikome nije interesovalo što se to desilo, ali verujem da su neki ono, nesuglasice neki. Ali čudno što nisu, ne znam zapravo da li jesu, ali kapiram da, neko da nisu. Da. Pa ne znam. No, to je malo čudno. Ništa, to je malo još trajalo posle, ovaj Gudroslav sad, brate, čupa svim snagama da se vrati. E, da, nešto, evo te, on je sad izbacio nešto skoro. Ovo, nema ništa toga. Ne, evo, zavrnuta slavina, vat. Okej. Važi buraz, ništa. To je to, imaš ti, brate, još nešto da dodaš na ovu našu prelepu epizodu, brate. Na engleskom isključio. Ovoj... It's very nice to be here. Ništa, ljubite, brat, je, brate. Drago mi hvala što sam gostovao, brate. Izvedi, brate, mi je drago jako, te, brate. Što smo razrešili, što smo imali ispred. Nastavi, brate, ništa, sa svi što radiš iskreno, brate. Veliki respekt. Hvala, brate. Evo viš kad završava podcast. 1-3, 1-2, brate. Ljubim vas, brat. Ćao.